Došao je red i na mene da kupim jedan štap za pecanje, pošto Luka ima 2. Ja treba kupim neku gumenu ribu i udicu ribu. Pa me sin moj vodi da mi kupi za novu godinu jedan štap. Sada ćemo da vidimo njegov odabir. Šta nam treba? Više ovdje imamo svakakav pribor, pa ćemo to poslije da biramo. U suštini plan mi je da kupim neki štap za variličarenje. Ko je Luka? Ne možeš ti to, Luka, da nosiš? Eto nam ga poklon za novu godinu. Je to super? Ajmo idemo da isprobamo poklon. Dakle, stigli smo kući. I sad ćemo da pokažemo šta smo kupili. Da namestimo tati jedan mali setup. Znači imamo... Da, šta nam je to? Tu su nam neke varalice, neke 2 ribe. To je Lukin izbor. Kupili smo neku strunu 0,3. Trebalo bi da je dobra, tako piše na mašinici. Ovo je 10. Prvobitno sam teo da stavim ovu varalicu. Ova ribica mi se svidjela. Ali jedina loša stvar što nije... Ne sija, nije fluorescentna. Pa ćemo staviti ovo od 3 grama. A ova sija. Šta imamo još? Kupili smo za Lukin štap. Pazi, Saro. Kupili smo za Lukin štap na običan pec štap da ima olovo. A ja imam ljudi. Imam ove nastavke. Ja imam ovo. Pazi, idemo. Pa da vidimo, Luka, kako se to sklapa, a? Vidite, ovo je nešto kao čudno. Vidi, može i ovdje. Dakle, nisam ni krenuo da montiram, već imamo prvi problem. Pošto sam neiskusan, nemam dan pecanja. I ne znam kako da namestimo strunu na mašinicu. Ali dobro, tu nam je YouTube, pa ćemo da pogledamo. Uspjeli smo juče da se izborimo sa tatinim štapom, kao i montiranjem najlona na mašinicu, što je bilo malo zahtevniji zadatak za mene, s obzirom da to nikad u životu nisam radio. Ali dobro, tako da naučio sam još jednu stvar u životu. Uputili smo se u mesto Ivanovo, to je kraj Pančeva. Tamo sam gledao neke slike da imaju par nekih dobrih kamping pecaraških mesta, tako da nadam se da ćemo imati lep vikend. Također moramo samo na brzaka da stanemo do Pančeva kako bismo kupili neke namirnice za večeras i večerašnju klopu šta ćemo jesti. Dakle, prvo ćemo da kupimo za Luku. On će da jede burgera. Hoće Luka jednu lubenicu da kupimo. Je li ova dobra? Da, izgleda je mala. Tata. Molim. Lubenica je sa gumicama. Ajmo, Luka. Mada odmah mogu reći da se nisam nadao ovolikoj vodi. Inače, tamo nam je pravac prvobitnog plana za kampovanje. Da ti kažem što radu ove male bube po vodi. Te male bube vadu krv od ruce. Ali jesi spreman? Gorjela ga. Da ne gubim vreme, Luka će malo da se igra. Ja ću da se bacim na spremanje burgera. Da nađem neko blago. Nije prošlo 3,5 minuta, Luka se već iskvasio. Tako da sad će da mi pravi društvo i paljenju hrane. Evo, izvoli Gricki za sad. Zagreo se tiganj, možemo da počnemo da pečemo Luka.
Pošto je on malo problematičan što se tiče hrane kao i njegov otac, tako da ićemo ono najosnovnije. Pljeskavica, sir, tražio je pavlaku i imamo male kajzerice. Klopu, da. A ne, velika voda, ja mislio da može skroz samo da se prođe. Pa ja rekao da ne rizikujemo, a nemamo čizme da pređemo, a pretpostavljam da je tamo bolje. Otkud znam, mi smo zapravo i prvi put ovdje. Tamo, gledaj, ovaj Kostarik ide ovako levo, to samo to ostrvo što zovu Ljubav ostrvo, gdje je kap nase. Viš kako pecaju, sad ćemo i mi da pecamo. Može, dok ima. Da vam kažem. Ja to pecam kada jedem. Onda ko nema devojku jedem u mišu? Pa tata ima mamu. A dobro, tata ima mamu. Pa ja trebam da imam oliko godina. Koliko? Ajde, dobro, svoj do godine. Da, do godine. Sad će to u februaru, brzo. Ima mnogo trave. Nahranimo. Upa. Mirko je bio, nosio je. Dobro, kupit ćemo. Tako ja ne probam za Bertinu. Ovo je najbolje. Gle, Luka, ovako uzmeš pljosnak neki kamen i ovako to vaš. Vidiš kako? Pazi, Luka. Luka sam nešto ide, nešto teško. Ajde vidimo. A nije, čekaj da bacimo opet. Otkačilo se. Ali opet se zabaci predaleko. Otkačilo se riba. Nema, ako sam upecao nešto. Je to riba? Evo, upravo je došao i čuvar, ali dobro nije nas dirao. Luka, vidiš šta smo zaboravili? Ja? Hoćemo da probamo? Ne. Ajde. Je li ukusno? Aha. Nije loša za decembarsku lubenicu. Ne. Luka, drži. Popekovali smo stvari, bilo nam jako lepo danas ovdje. Šteta što nismo mogli da nastavimo dalje do samog Dunava na neko konkretno pecanje. Nisam ni probao svoj štab, ali dobro. Luka, kako je tebi bilo danas? Jesi lepo proveo sa tatom? I gdje želiš sada idemo? U kafić. Malo u kafić idemo da popijemo kafu i ti neki sokić vaši. Ajde, javi se drugarima, kaži ćao drugari. Ako vam se svideo današnji video ili možda neki od prethodnih, imajte u vidu da se prijavite na naš kanal, da upalite ono jedno malo dole zvonce i da bit ćete obavešteni o našoj sljedećoj avanturi. Luki mnogo znači i mnogo je srećan u vezi toga. Ćao!